спектакли, завершила сам теж. Ваш перший задаток є – жили у флаші. То не тяжко за шефа. Даби їх направив оригінальне їло, користичу бомбони. Мала їх обожала. Дакле, треба мі флаша. Сада треба сипати бомбони внутрі. То не тяжко. І згледа, да су то све црвене бомбони. Сад мі треба плаве. Онда нека буду жуте і зелене. Яо, за мало да заборавим на наранджасте. Ха, одлично. Флаша е пуна. Сада треба то све промешати. Тако е. Намерно сам оставио мало места, да бих додао меда. Одлично. Сада могу затворити флашу. А сад є време да заледим то. За то ће ми требати гумене рукавице. І ова огромна тегла. А то је мој суви лед. Одлично. Идемо. Стављам суви лед у теглу. І чекам. О, да. Ово је веома лепо і спектакуларно. А ево наше флаше. Ставит ће унутра. Неколико секунда. І то је то. Мој желе је спреман. Ого, кул! О, Венздей, где ћеш? Треба ми најсвежи і најукусни мед. Челе, дайте ми га. Што, јесте се уплашили? Добро, узет ћу сама. Сада остаје само сипати мед у флашу. То ни тешко за мене. Радим то сваку суботу. Ето, кошница је празна, а више ми не треба. Ствар, шта си донела? О, желе око? Добра идеја. Али зашто само једно? Да, тако је боле. Сада могу напунити целу флашу. Дивно. Могу је затворити. А где мој напитак за смрзавање? Ево га. Овог ће бити довољно. Како отворити то? Шта? Сви су већ завршили? Венздей, хоћеш ми помоћи? Ствар, дођо вамо. Свака част. Изволи. О, хвала пуно. Али чиме напунити ову флашу? О, знам. Обожавам чоколадне бомбоне Орео. Тако су слатке и лепе. Сигурно сам да ће се и мало допасти. Ето, то је то. Далје ми треба мед и кола. Мислим да је то сјајна комбинација. Вау, како лепо. О, тачно. Треба то заледити, али ово ни проблем. У томе ће ми помоћи мој сладолед. Како је леп. И, о, хладан. О, смрзавам се. О, али, то ми је и требало. Ето, једног додира је довољно. Ето, колико је шта чекам? Завршили смо. Вау, како је све лепо. Стварно сте се потрудили, свака част. Пробат ћу прво ово. Вау, осећам колу, супер. А сад ћу пробати овај желе. Ого, желе очи. То изгледа страшно, али пробат ћу. Прилично добро. Вау. Колико има слаткиша овде? Невероватно. То је сјајно. Сада знам ко је победник, то је шеф. О, то сам ја. Ха, то. Спремите ми, молим вас, кокице. О, да. Ви сте на правој адреси. За такав случај имам посебан апарат. Само треба сипати зрна унутра и оставити мало места за бомбоне. Пошто мала воли сладко, сигурно ће се јој допасти и сладке кокице. О, шта се дешава? Ја отачно, заборавио сам ставити поклопац. Па добро, дешава се. Ја немам такав апарат, али не треба ми.
Ja ću spremiti kokice u mikrotalasnoj. Kako ste naivni. Ovako nikad nećete pobediti. Ja ću spremiti kokice na poseban način. Treba će mi ovo. Stvar. Stavi kukuruz unutra. Hajde, požuri. Dobro. Sad mi treba bomba. Biće eksplozija. Hej, što si se uplašio? Samo treba staviti poklopac, zatvoriti uši i to je to. Wow! U pomoć! Ovo je kiša od kokica. To je to. A umjesto kante stavit ću kokice ovdje. Sipat ću malo sirupa od jagoda. I to je to. Biće slatko i strašno, baš kao što volim. Kako vam se čini? Jao, to izgleda jezivo. Je li osjećate čudan miris? O ne! Moje kokice! Zaboravila sam na njih. O ne, sve izgorelo. Fuj! Koliko još da čekam? Gladna sam. Prijatno. Oho! Jao, zašto iz ove kese izlazi dim? A zar je ovo jestivo? Fuj, neću to jesti. A ove kokice su baš lepe. Rado ću ih probati. Sviđa mi se. O, čini mi se da znam ko je napravio ove kokice. Dobro, probat ću. O, super! Wednesday, ti si pobedila. Kako to? Drago mi je. A sad mi se jede lubenica. O, to je lako. Sad ću iseći ovako. A kora će spasti od jednog udarca. I kija! Ja sam rekao. Šef je baš jak. Gde je moj blender? O, evo ga. Stavljam lubenicu unutra. Obavezno stavljam poklopac. I uključujem. Trenutak i... Ej, zašto tako sporo? Treba staviti maksimalnu brzinu. E, tako je bolje. O, da. Moj sok je spreman. Sad ću ga preliti u koru. To je genijalna ideja. Cool. A sada treba to sve zalediti. Uradit ću to uz pomoć sprejeva. Odlično mi ide. To je to. Moj žele je spreman. Sad mi treba kašika za sladoled. To je odlična ideja. Ja ću koristiti mač da bih isekla lubenicu. Uvek nosim mač sa sobom. To je to. Lubenica je izgubila. Sad ću uzeti nož i seći komade i staviti ih u činiju. Stvar, dođi ovamo. Treba mi tvoja pomoć. Uzmi nož i napravi zube za našu ajkulu. Nije loše. Ali pamti da zubi moraju biti oštri. Svaka čast, stvar. Zadovoljna sam. Sada treba staviti sve komade unutra. Tako je. Odlično. Ali nešto nedostaje. Ha, znam. Svi vole igrati sa barbikom. Tako je. Jo, moja jadna barbika. Pojela te ajkula. Pa dobro, ovo je izazov. Znači moram da se borim. Uzet ću nož i početi da radim. I seći ću lubenicu. A zatim jagode. Obožavam ih. I također mi treba kivi. Ostalo je sve lepo poređati. I napravila sam picu. Pogledajte. Što više šarenih voća, to je bolje. O da, moja slatka pica je prelepa. Ali treba dodati još moju omiljenu čokoladicu. Sad ću otvoriti. Prelepa je. Ali treba će mi samo kokos. Čokoladu ću pojesti. Sipat ću ga na svoju picu i to je to. O, da. E, jeste završili?
Čekam. Još malo. Završila sam. Prijatno. Wow! Šta je ovo, Ajkula? Čije su to noge? Bo, ovo je Barbika. Spasila sam te. Vreme je da probam lubenicu. Njam, njam, njam. Kako je slatka. Oduševljena sam. A za picu imam poseban nož. Sad ću je brzo iseći. Eto, sad mogu da probam. To izgleda prelepo. Jau, a ukus je još bolji. Svaka čast. Ostalo je probati šefovu lubenicu. Sladoled, nije loše. Sad ću ga probati. O, da, to je jako ukusno. Obožavam ukus lubenice. Divno. Spremna sam da ga jedem non stop. Oho, tu je još i žele. O, nešto sam se smrzla. Dakle, pobedile Barbie. Čestitam. To, konačno, jeste čuli? Ja sam najbolja. Hej, sačekajte malo, već završavam. Dakle, hoću limunadu. A mislim da vam neće biti teško da mi napravite ukusnu limunadu. O, to uopšte nije teško. Treba mi šerpa u koju ću prebaciti sve žele bombone sa ukusom Coca-Cola. A sada posmatram kako će se lepo topiti u šerpi. O, divno. Pogledajte ovo. Treba to sve promešati. O, da. Miris je divan. Ali ovdje treba nešto veće. Baš sam pripremio veću žele bombonu. Uhu. Da, pogledajte kako se sjajno topi. I ja bih to pojela. A sad ću sve promešati, a zatim dodati vodu i šećer. Odlično. Ali ne smem zaboraviti na limune. Ipak pravimo limunadu, tako da malo kiseline neće škoditi. Sad je potrebno sve prebaciti u moj specijalni aparat, koji pravi mehuriće u gaziranim sokovima. O, da! Osjećam da ću pobediti. Moram da pogledam recept u maminoj knjizi napitaka. Odlično. Sad ću napraviti super limunadu. Treba će mi jedna zmija. Zatim jedna gljiva. Mali pauk. I lobanje. Dodaću još pero. I moj džem od očiju i odvratne sluzi. Divno. Sada sve treba promešati. O, da. Ovo je jako lepo. Joj, odvratno. O, šta imam ja? O, limuni. Pa, hajde. Probat ću da napravim nešto ukusno od njih. Prvo ću ih iseći i sediti u čašu. O, ne. Prsnuo sam oko. Gotovo. Ne trebaju mi vaše limuni. Moram nešto sigurnije da smislim. Naprimjer, Nutella, da. Ako dodam malo mlijeka u teglu Nutelle, a zatim promešam to sve, dobit ću sjajan čokoladno-mlečni koktel. O, da, kako sam pametan. I usput, već sam završio, tako da sam spreman da predstavim Wendy svoje biće. Jao, zaboravio sam mehuriće. Treba dodati više mehurića da podseća na gazirano piće. O, da, divno. Šta on radi? Dakle, moja limunada je već spremna. Samo treba sve preliti u flašu i staviti u hladnjak. Tako da mala Wendy može sama sebi da natoči svoje omiljeno gazirano piće. Tako je. I meni je sve spremno. I ja ću koristiti hladnjak.
Evo i moj hladnjak. Sad ću ga postaviti i može se poslužiti. O, baš mi se sviđa moja patkica. Cool. Da čujemo šta Wendy misli. Wow, ovdje ima toliko zanimljivih stvari. Koristit ću brojalicu. Aha, patkica. Limunada sa nutelom. Zanimljivo. Sad ću da probam. Wow, super. Sviđa mi se. Opet brojalica. O, kola. Dobro. A baš me zanima kakav je ukus. Wow, to je jako ukusno. A šta još ima? Ovo izgleda čudno. I čaša je tako strašna. U redu, vredi probati. Juj, mamice! Ah, kako kiselo! Svo lice mi je utrnulo! Ah, u pomoć! Jedva čekate da vidite moj novi crtež, jel da? Sad ću vam pokazati. Želim kolač na štapiću. O, to nije teško. Okej, a šta je ovo? Stvar, uradit ćemo to. Dakle, prvo treba napraviti testo. Sad ću dodati malo brašna. I šećera. Tako je. Stvar, jaja. Odlično. Razbit ću jedno. A zatim dodati malo tamne čokolade za mračni ukus. O, da, odlično. Sada treba sve dobro izmešati. Ispalo je veoma dobro. Sada treba oblikovati kuglice od testa. I iskočiti ih uz pomoć mog novog aparata. Pogledajte kako radi. Wow! Wednesday, tvoji aparati su vrlo opasni. Pogledajte bolje moju pripremu. Ona je sigurno prijatnija, lepša i privlačnija. Prvo treba otopiti čokoladu u mikrotalasnoj. Zatim prebaciti sve u poslastičarsku kesu i napuniti okrugli kalup. O, da, odlično. Ispada prilično dobro. Sada zatvaram i ubacujem štapiće. Tako je. Meni je također potrebna bela čokolada. Moram je rastopiti u šerpi. A sada najgore, čekanje. Pa zašto tako dugo? A možda sada? Ne. Gotovo, ne mogu više da čekam. Nisam želela to. Ali moj bacač plamena će definitivno ubrzati stvari. Tako je. Sad će sve brzo da se rastopi. Tako je mnogo bolje. Sada treba močiti sve tamne kuglice u belu čokoladu. A zatim će mi trebati borovnica. Od nje ću napraviti lepo oko. Hvala stvar. Pogledajte. Zar to nije prelepo? I moje kugle su se već stegle. Vreme za dekoraciju. Treba će mi jastive boje i manšmelu. Odlično. Prvo ću obojiti kuglicu, a zatim dodati nekoliko manšmelova. Pogledajte, ispao je jako simpatičan jež. Svaka mi čast. Sad ću napraviti još par slatkih životinjica. O, kako slatko. Moji kolači su također spremni. Samo treba dodati mali detalj, sirup od jagoda. To me jako podseća na krv. Baš to nedostaje mojim jezivim očima. E da, super. Ostanite šta, već ste sve pripremili. A kako sam ja to propustio? Imam ideju. Dakle, imam lizalice.
i odličnu maštu. Umočit ću lizalice u čokoladu, a zatim u Nerc bombone. O, to izgleda baš lepo. Mislim da sam ispunio zadatak. Sa ovim mogu slobodno poslužiti malu. Bon appetit, Wendy. O, koliko slatkiša. Sve izgleda baš lepo. Ovo hitno moram probati. Wow! O, zašto je tako tvrdo? Užas. U redu, probat ću nešto drugo. Ovi kolači podsjećaju na oči. Wow, baš su ukusne. Sviđa mi se. A šta je ovdje? O, preslatko. To su male životinice. Sad ću probati macu. I zeku. O, da. Ukus je ekstra. Oduševljena sam. Šef je pobedio. Čestitam. To, znao sam da ću pobediti. Hvala, Wendy. Jeste li spremni da vidite moj posljednji crtež? Sada želim i jaje na oko. Sprema se lako, ali veoma ukusno. A što, jaje na oko? Wendy, zar nisi mogla smisliti nešto lakše? Dobro, znam kako da olakšam sebi zadatak. Pripremit ću jaje u aparatu za vafle. Tako je, dok se to sprema, mogu da igram igrice na telefonu. Moram da pripremim najlepše jaje na svetu. Zato moram odvojiti belanca od žumanaca. A sad ću obojiti žumanca u crno uz pomoć mastila hobotnice. Odlično. Promešat ću to. Ispalo je prilično dobro. Sad mi treba moj kalup u obliku lobanje. Napunit ću ga potpuno crnim belancem. A u oči staviti po žumancetu. Wow, izgleda ekstra, ali sigurno treba i slanina ovdje. Dakle, moje jelo je već spremno. Sada treba sve preneti na tanjir i može se poslužiti. Mada čekajte, treba dodati malo ukusnih sosova da bi bilo još lepše. Šefe, a šta si ti ovog puta smislio? Došla mi je u glavu genijalna ideja. Moram da razbijem dva jaja u različite činije i da ih obojem uz pomoć jestivih boja. Sad ću prebaciti to sve u moj novi gadžet za pripremu rolni. Ovaj aparat će spremiti potrebno jelo za samo nekoliko sekundi. Opa, gotovo je. Pogledajte samo kakvo lepo šareno jaje na štapiću sam napravio. Ukrasit ću to sve paradajzom i zelenilom. I naravno, dodat ću nekoliko šarenih sosova da bude još ukusnije. Odlično. O, šta se to osjeća? Odakle dolazi taj smrad? O ne, Quentin, ponovo si zaboravio na svoje jelo. Koliko još puta da ti kažem da ostaviš taj telefon? Jao, kakva nezgodna situacija. O, došla mi ideja. Sad ću napraviti slatko jaje od šlaga, a žumance će biti od ukusne žute lizalice. Ali bez štapića. Da, ovo treba baciti. Gotovo. Mislim da će se Wendy dopasti moja kreativnost. Hajde, probaj već. O, koliko lepih jaja. Hoću prvo da probam ovo lepo jaje na štapiću. Izgleda ekstra. A nije loše. Ovo je bolelo. Ne, neću to više jesti. O, šta je Wednesday napravila? Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? Nadam se da ovo jaje crno ne zbog toga što je izgorelo. Ukusno je. Da, sviđa mi se. O, šta je ovo? Wow, pa to čak nije ni jaje. Ovo je šlag ili zalica. Nevjerovatno, ja sam oduševljena. Quentine, ti si pobedila. Što? Ozbiljno? Ha, jeste čuli?
Da naša mala Britney želi. Učesnici, tražim malo vaše pažnje. Wow, ovo je limunada. Hoćete moći? Naravno. Jao, ti tinejdžeri jedino znaju da igraju grice na telefonima. Ja već pravim limunadu. Napravit ću citrusni sok od pomoranđe i grejpa. Jao, nešto nije u redu sa ovom mašinom. Hajde, radi. Jao, pokvarila se. Nema veze. Jeste li ikada videli bakine jake ruke? Sad ću uzeti veću čašu. Odlično. I sedit ću pomoranđe golim rukama. Radim to mnogo bolje od bilo koje mašine. A gde je još jedna pomoranđa? A, evo je. To je moje. Cedim. Dobro, cedite. A ja ću se presvući u nešto udobnije. Da, to je već druga priča. Dobro, ja nisam samo šef, već i profesionalni barmen koji će napraviti maloj Britney najbolju limunadu u njenom životu. Odlično. Sada sve treba promešati. To mi je omiljeni deo. Obožavam da radim to. Gotovo. Sad ću preliti sve u čašu. I ubaciti slamčicu. Hvatajte. Šefe, šta je to bilo? Ups. Mandy, trebala si da uhvatiš. Dobro, sljedeći put. Napravit ću ti novu limunadu. Iako, zašto mešati kad mogu napraviti lepu višeslojnu limunadu sa različitim slojevima i ukusima. Završni dodir. Savršeno. Da si samo videla kako me pogledao? Oho! Jesu svi već spremili limunade? A ja? Što ne bih samo naručila koktel za mlađu sestru? Odlično! O, stigli su! Kako ste čudni? A, hvala! O, da, izgleda veoma dobro! E, sad sam iscedila sve u ovoj sobi! A mogu opet postati dobra baka! Dodat ću malo voća u limunadu i promešati to sve. Eto, mislim da je ispalo prilično dobro. Britney, moraš da izabereš limunadu koja će ti se najviše svideti. Ti biraš pobednika. O, kako je lijepa. Sad ću je probati. To je veoma ukusno. Ali premalo. O, šta je ovo? Ova veličina mi odgovara. Sad ću to preliti u čašu i probati. Izgleda baš dobro. Wow, kako osvežava. O, šta je ovo? Koktel iz mlijeka? Cool! Sad ću probati. Ups! O, nešto nije u redu. Ovo, šta se dogodilo? A gde Britney? Izgleda da je koktel od Mandy bio stvarno ekstra. A Britney, kako si? Je li sve u redu? Možda sada nije pravi trenutak, ali moraš da izabereš pobednika. Baka je pobedila? Jao, drago mi je. Mala Britney, još nisi ta. Šta još želiš? Pokaži nam. O, pizza? Wow! Ha, to nije teško. Uradit ću to. Ali to nije zdravo. O, volim i ja pizzu. Za početak ću napraviti testo. Sipat ću brašno, razbiti jaje i dodati mlijeko. Promešat ću sve rukama. Oh, to je kao ligavac. Cool. Juj, či. Dakle, testo je spalo dobro, a sada moram malo da se transformišem da bih pripremila pravu picu. Gledajte, ja sam ninja kornjača. Sad ću te prebiti testo. Eto ti.
dobro? Izvini, molim te. Mandy, daj mi svoje igračke. Ne znaš mirno da se igraš. Dobro, bako. Sad ću rukama razvaljati testo. Pažljivo. U stvari, imam još jedan kostim. Sad ću pokazati kako znam da rukujem okladnijom. Gledajte. Idemo. O, da. Odlično. A sad ću baciti test u vis i uhvatiti. Hvatam. Bako, nisam namerno. Mandy, možeš li da kuvaš kao dete? Šta ti je? Izvini, ali znam šta će mi sada pomoći mač. Sad ću seći kao Leonardo. Ja! Ovaj put sam spremna. Bako, baš si pametna. Ja se neću zaustaviti. To je to. Pogledajte kako sam savršeno isekla. Hvala, maču. Ali sada moram da pređem na Rafaela. Sad ću sve lepo uraditi. Stavit ću punjenje na mesto. Pažljivo da se ne umažem. Odlično mi ide. Tako sam kreativna. Ekstra. Dobro, vreme za punjenje. Ej, šta je ovo? Zaglavila sam se. U pomoć! Savršena pizza od Ninja Kornjače odlazi u rernu. Spremaj se, spremaj se. Najbolja pizza na svetu. A sada mogu da se igram. Mandy me neće spasiti. Pa dobro, izaći ću sama. To nije ništa za mene. Hvala roditeljima na čvrstim zubima. Odlično, a sada druga. Ruke su slobodne, dakle mogu nastaviti da pravim savršenu picu. U sredini ću napraviti dubljenje za sir. Okolo ću premazati sos i dodati paradajz i šunku. Došlo je vreme da stavim sir u sredinu, a sada treba to sve ispeći. Tako je. O, šta je tamo? Je li gotova pizza? Kako je vruća! Joj, vruće! Kakva lepota! Samo da je ne pojedem sama. Joj, svi su već završili, a ja zaostajem. Treba se ubrzati. Mislim da je spalo lepo, ali ja ne bih bila baka da ne dodam svoje omiljeno povrće. Britni će ih pojesti, a neće ni primetiti. Ostalo samo da se ispeče. Mogu malo da odspavam. Joj, pizza je već spremna. Odlično, sad ću je izvaditi. Ja sam završila. Mandy, i tvoja pizza je veoma lepa. Pošto su svi spremni, hajde da probamo vaša jela. Sve pizze su veoma lepe, ali koju prvo probati? Prva pizza će biti pizza od šefa. O, ovdje je topljeni sir, obožavam ga. Oduševljena sam. A šta još ima? O, bakina pizza. Nije loše. Sviđa mi se. O, šta je ovo? Brokoli? Ne podnosim ga. Fuj, ne. Neću to više jesti. Wow, kakva cool pizza. Ali kako pojesti? Ovakav ogroman komad. O, znam. Savit ću ga ovako. Da, tako je bolje. Wow, ovo je najbolja pizza od svih. Mandy, čestitam, pobedila si. Možeš biti ponosna. Šta je ovoga puta Britney pripremila za vas? Wow, Britney želi slatke palačinke. Okay. To je lak zadatak. Mandy, imaš li neki problem? Baka i šef ne sumnje u sebe. Sad ću spremiti najbolje palačinke u njenom životu. Treba mi brašno i dva jaja. Sada malo mleka i umutit ću to sve mikserom.
Moram dobiti testo bez grudvica. To je veoma važno. Prebacit ću polovinu testa u činiju. I dodati malo boje u jedno od njih. Opet treba sve to promešati. Moje palačinke će biti crvene. Ma šta sada? Tačno. Prebacit ću sve u poslastičarsku kesu. Crveno testo u jednu kesu. A obično testo u drugu kesu. A sada mogu ispeći palačinke. Napravit ću dve obične palačinke. I dve crvene. Gotovo. Prebacujem na tanjir. Miris je predivan. A ja sam upravo napravila testo. To je baš ono testo koje mi je majka nekad pravila. Odlično. Sipam ga na tiganj. O, divna palačinka. Napravit ću gomilu. Odlično. A šta sada? O, tačno. A malo domaćeg meda neće škoditi. O, jau. Slijepo je lapčela. Cicija. Pa dobro. Onda ću ga sama nabaviti. Sad ću doći. Ćao, moje prugaste devojčice. A može li malo meda? Ma dajte, imate ga mnogo. A vratila sam se. Donela sam sveži med i svoje prugaste prijatelje. A nemojte se bojati. O, palačinka sa medom, šta može biti bolje? Prelepo. O, gde su svi? Joj, a jesu zbog meda toliko besni? Evo, držite. Evo vaš med. Odlično. Sada mogu da se vratim u običan izgled. Skuvala sam se. Ja se jako plašem, pčela. O ne! Moja palačinka gori. Ali, kako je to moguće? Bakine pčele su krive za sve. Kako sad je odlepim? Treba nešto smisliti. Tačno! Imam svež hleb. Hleb se također priprema od testa, kao i palačinke. Sad ću iseći okrugli oblik, da sestra Britney sigurno ne primeti da je to hleb. Tako je. To nije baš lepo. Dobro, sad ću to popraviti. Imala sam par slatkiša u džepu. O, da, evo ih. Dakle, stavit ću bombone između slojeva. I preklapam. Jo, nešto neće. Hajde, lepite se. Dobro, onda ću vas zalepiti lepkom. A vidjet ćete vi meni. Eto, sad se sve zalepilo. Pa dobro, može da prođe. Meni za moje palačinke treba roze Nutella. Ona najbolje ide uz palačinke. Pravim sloj roze Nutelle i sloj Nutella od vanile. Sve lepim i dobijam divne palačinke. Šta može biti bolje? U stvari, bolje dodati više Nutelle. Da, tako je mnogo lepše. Gotovo. Odlično, mala Britney će sada sve probati. Britney, probaj reci nam šta ti se najviše sviđa. Ove palačinke izgledaju veoma čudno. A šta je unutra? Smrdi strašno. A neću to probati. O, ali ovo izgleda odlično. O da, obožavam domaći med. Kakav miris. A ukus je još bolji. Oduševljena sam. Wow! A šta je ovo? Joj, kako slatko! Palačinke za pravu Barbie! Izgleda divno!
задушевлена сам. Тое, чаробно. Шеф, ти побажуєш? Вау, шефе, частітам. А осталі, не мойте бринути. Видимося ускоро.